Na svečanosti u brodogradilištu Bomex 4M su bili prisutni predstavnici kompanije koja je izgradila brod, kupci iz Norveške, gradonačelnik Zrenjanina i pomoćnik gradonačelnika Zrenjanina, te ministar za socijalna pitanja u Vladi Republike Srbije Aleksandar Vulin. Rekli su mi da se tako kaže, kaže se neka porinuće počne, pa neka porinuće počne. Želim puno sreće i našim prijateljima iz Norveške sa ovim brodom i naravno da se što pre vidimo na nekom sledećem poslu. Država je tu da pomogne, to je naš zadatak, a kada vidite ovako impresivan plod rada radnika, rada inženjera, rada rukovodstva Bomexa, onda morate da znate da je premalo i preretko da se brodovi u Srbiji prave samo ovde i da se i da ne koristimo sve potencijale koje imamo. Neka porinuće počne, a mornarima želim srećno mirno more. Pa danas je veliki dan za Zrenjanin. Zrenjanin ima veliku tradiciju u brodogradnji. Nažalost, velika je kriza bila poslednjih godina, tako da evo, posle više godina imamo novi brod i mi smo u Zrenjaninu veoma ponosni na ovaj današnji događaj, veoma smo ponosni na ovu kompaniju i pokazuje se da u Zrenjaninu ima potencijala, da ima dobrih stručnjaka, da ima vrednih, kvalitetnih, kvalifikovanih majstora i mi u lokalnoj samoupravi izlazimo u susret investitorima kako domaćim, tako i stranim i siguran sam da će u narednom periodu, narednih godina u brodogradnji raditi više stotina ljudi. Dužina ovog impozantnog plovila iznosi 70 metara, širina 12 metara, a visina 10 metara. U trup broda zapremine 1800 metara kubnih je ugrađeno 2,5 km cevovoda. Težina ovog plovnog objekta iznosi 750 tona, kaže direktor Dragomir Subić. Ovo je jedan događaj veliki za firmu, znači ovde gde se i radi brod i šiper Bomex takođe. Zadnji brod je isporučen 2013. godine. U ovom za grad Zrenjanin, znači to isto bio zadnji brod koji je ovde isporučen. Ovo je ovde brod što vidite je kompletno i različito ono što se do sad gradilo ovde. Znači ovo je jedan od težih brodova za rad, najkomplikovanijih i u Srbiji mogu slobodno kažem, pošto sam u brodogradnji dosta godina, ne samo ovde, nego i u drugom brodogradilištu, znači da tako se nešto nije radilo. Vrednost investicije je 2 miliona evra, kupac je porodica Haugland, ispred koje se obratio Andre Haugland. This is a big day for us in store. Ovo je veliki dan za našu porodicu i našu firmu. Želeo bih da se zahvalim graditeljima ovoga broda, Bomexu 4M. Ovo je bio veoma veliki poduhvat. Kako vidimo, završen je veoma kvalitetno i na vreme. Ostaje nam posao oko transporta ovog broda u Norvešku. Želimo još mnogo uspeha ovoj kompaniji u budućim projektima. Ovo je sofisticiran i jedan od najtežih brodova za morsku plovidbu, koji je pravljen u Srbiji. Služit će za prevoz lososa porodice Haugland iz Severnog mora do fabrike u Norveškoj.